dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft. Danas ćemo da snimamo Games, ovo je treća epizoda na mom kanalu Harmo Gamesa i ajmo da počnemo, krećemo za 15 minuta i ajmo, da skokovčujući, evo ga, idemo, 3, 2, 1, kreći, jesam već jako je skok. Jebem ti, što, niče mi otvori kopčak. Koji pakoj, brate. Dođi da te zapalim. Ajde ću ovog zapaliti. A zapali se. Ili gona. Ma sad, bojme dope. Dej, možda tamo ima neki kovčezi. Nema. Hajde dok se ovi tuku, ja ću jednog da koknem. Ajde stimu. Hajde mi nađem neki kovčik. Znamiti, ovo mi je 5. put da igram. Ajmo ga treba još da se uvježbam. I zato. Ići ćemo polako. Kako mi nije kovčik. Dobro, možemo ubiti jednu kravu. Kraviće, dođi mi vamo. Hoći da mi budeš hrana. Oće kako hoćeš stojati do mene. Što vežeš sad? Kad se ja kažem ima, ajde sad. Ti cija. Dobro. Ajde skočimo. Skočili smo. Svinja. Evo ga, kovčeg. Ajde ovo da uzimamo svinje. Da baš da ima neko oružje unutra, tamo da imamo. Dobro. Kako za to je kovčeg, majke ti. Jao, kuku njima saja. Pa dođite vamo, što ne kažete odmah. Dobro, našli smo jedan lijepi kovčeg. Ajde samo da ih pere. Ajmo sad. Idemo. Mislim da ima još tu blizinu kovčega. Eto, ekstra. Sad možemo se tući jako dobro. Imaš jednu zemljenu kovčeg. Je to kovčeg? Jeste. Bože mi se čuja, mislim na kovčeg. Nađem negdje hranu. Tu nema jedne. Nađemo nekog neprijatelja. Čekaj. Jao se. Metara, brate. Od mene. Dobro, znam da idem, bravo. Znači...
To je tim. Jauj. Kuku meni izađe me vide. Bežim ja. No jo. Dobro, ja to malo obučen. I nije toliko strašno. Pam, pam, pam. Što? O. Ništa. To nije. Hajde još nađem neku hranu ugodno. Ajoj, ajmo. Ajde, svinja, krava, svinja. I vi kokoške seno. Sve, što? Kako da nađem kovčeg? A mogu to učiniti da ne? Ne može, još, koliko se... Ostao 10, ali ja hoću. Je. Svinja. Još koliko krava, ja, samo da to. Mi gledam. A prvo tamo da preskočim. A mogu nekako da preskočim. Srce mogu preći. A nema ovdje hrane uopšte. Nađem kovčeg makar. Ej, se bi rekao ovtine. Ne, što? Mislim da je to ovdje, tu su krave i... Ovdje svinja i... I možda nešto ostao u centru. To je ovca. I kovčeg. To je kovčeg, ja mislim. Ma jest, to je... Ne, da, više su na prvi prolaz. Evo ga, znao sam. Da već se tu malo sakriti. Da pojedem ekstra. Sad imamo malo hrane. Povratili smo. Eno ga kovčeg ekstra. Ajmo u vodu. Ajde skupno. Opa, dečko, moj dečko, ubija te majka rođena, ubija me majka rođena, ubi me, sad imamo hrane. Sad ćemo biti skoro puni. Eto, puni smo. Skoro. Puni smo se. Skroz, aj nema veze. Ostao ih je 7. Ja sam tih prvi 7. Amo tamo. Tu su bili 10 kovčega. Eno ga je kovčeg je. Nije. Ja znam gdje sam. Svaka mi čast. To kokoška? Nije.
Koliko nas se ostalo? Na 6. Još ovdje. Što bi ovo napravili? Evo je kokoška, ekstra. Samo možemo se najeti uđe. Dobro. Je, nisam da to pojedem. 20 sekundi, ja. Znači kokošku. To je mesa svinja. Lijepo. Radio. Pa dobro, imamo neki okop. Sada ćemo prsuki učizmiti. Prsuki najvažniji. Po meni. Kad ću idemo? Evo, 5 ih je ostao, treba da nas bude 4, tako i 2. Ajde ubijemo mi nekog. Neko je od mene. 4. Dobro, ja ću umriti. Ja ću pronašiti kokos. I ovdje znam, ovo znam. To, znao sam. Znao sam. Tu sam prošli put igrali pa smo izgubili tu. Ekstra. Sad smo skoro i obučeni. Ekstra. Dobro. Našli smo nešto za 50 sekundi. Ajde mi još istražemo. I kad bi mi imali ovdje hrane. Tu. Svinja. Jeste svinja. Svinjo moja rođena, pa gde si do sada, nema vas 1000 noći i dan. Ja. Dobro. Ekstra, imamo više mjesta. Dobro. Gdje ćemo bez otiče? Evo ga, tema. Pa ovo mi je glupo, sasvim glupo. Ovo je... Ma, nema veze, ljudi. To je to, ljudi. Ovo je bio Veiko Games, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ovo je bio Veiko Games. Pozdrav, ljudi, ćao.